Ovo baš lepo. Mam staram patke. Evo vidimo šta je Leon dobio. Leon zatvori oči. I nemoj da otvaraš. Ovo šta je dobio? Ja sam dobio ovo. On je dobio... Ja sam dobio ovo. Ćao drugari! Danas otvaramo naše advents kalendare. Svako od nas ima po kesice, ovo su Leonove, ovo su moje. Imamo svako po 24 kesice. Svaki dan se otvara po jedna kesica. I tako skroz do broja 24. Leon, ajde sad ti nađi, pogledaj gdje je tvoj broj 1. Tu. Da. Evo ti. Broj 1. Wow. Šta si dobio? Pokaži. Dobio sam autić. Dobio si autić, čekaj da pogledamo autić. Wow. Ovo je Ford. Teko. Gdje je 1? Da tražim moj 1. Čekaj. Evo ga. Moj 1 je ovdje. Ok. Ovo je moj broj 1. Sad ću motora. Hoćeš ti da mi pomogneš? Ok. A ovako. Ja si dobio. Šta sam dobila da vidimo? Wow. Vidiš? Ja sam dobila providni lak za nokte. Vidiš? Eto, i to su bili naši pokloni iz broj 1, a sutra ćemo da otvorimo broj 2. Danas je kesica broj 2 na redu i zato što je jučer Leon prvi otvara svoju kesicu, zato ću ja prvo da otvorim moje sada. Samo da je nađem prvo. Evo. Broj 2. Ne znam šta sam dobila, čekajte. Ti si dobio ovo. Ja sam dobila ovo. Ovo je kao aceton za nokte. Ok. Čekajte malo. Evo ti. Otvori. Pokaži, čekaj pokažemo. Mama vidi. Ova je kao nešto tvrdo kao kamen i onda kad se stavi u vodu bude kao peškir ili tako nešto. I sad ćemo to da stavimo u vodu da vidimo što će da se desi. Evo ovako sada izgleda. Imamo mali peškirić. Mislim da ovo ima. Sutra je na redu broj 3. I drugari, danas je na redu broj 3. I Leon će prvi da otvara. Ja ne znam gdje ovo. Znaš? Čekaj. Evo ti. Broj 3. Daj da otvorimo, nema šta je unutra. Da.
Wow, ja sam dobio ovo. Ima šta je to? Ja ne znam šta je ovo. Ovo je nešto za pucketanje u kadi kad se kupa. Jedna pucketa. Kad se uspe u vodu, onda ovako pucketa i tako to je baš fora. Amo stavimo vode. Čekaj pa kad se budeš kupao. Kako ovo izgleda? Da vidimo kako to izgleda. Da. Ajde da vidimo kako izgleda. Prospi da vidimo. Wow. Jel čuješ? It's looking me. Super. Sviđa ti se? Da. Baš je cool. Sada sam ja na redu. Gdje je 3? Seko tu je. Jesi našao? Hvala. Broj 3. Broj je 3. Ajde otvorimo. Ajde da otvorimo. Ja sam dobila kao neki balzam za usne. Evo ti. I sutra otvaramo broj 4. Drugari, danas otvaramo broj 4. Seko prevoz. Ja sam prva. Ovo je broj 4. Šta si dobio? Evo, ti uzme, izvedi. Ti si dobio ovo. Ja sam dobila sjaj za usne. Ja prvo. Pazi ti. Čekaj, to ne. Broj je 4. Broj 4. Ajde, otvorimo. Zatvori oči. I uzmi. Ja sam dobio Kinder jaje. On je dobio Kinder jaje. Od Paw Patrol. Opa. Patrolne šapice. Amo dotaru. Evo ti one. Ja sam dobio ovo. Amo dotaru. Ja sam dobio Dobio je ovo. privjesak sa... To nešto. Evo ako izgleda privjesak. I jedva čekamo da vidimo šta će sutra biti u broj 5. Drugari, kao što smo rekli, je danas na redu broj 5. Pa ćeš ti prvo da radiš. Aha. 5. Jesi našla nešto? Aha. Broj je 5. Ajde sada da otvorimo. Okej. Pa vidimo šta je vam dobio. Da, zatvori oči. I nemoj da otvaraš. Ovo šta je dobio? Ja sam dobio ovo. On je dobio... Ja sam dobio ovo. Ne. Knit Seife Gelb. Ovo je plastelin. Sapun plastelin. Očija. Ovo je sapun da pereš ruke. Ali možeš ovako da si igraš sa tim, kao slime. Kao slaj. Kao plastelin. Wow. Sad ja svoj da nađem. Moj 5. Ali...
Tu je. Gdje? Hvala. Ajde. Ja sam dobila isto, samo u plavoj boji, u tirkiznoj boji. Čekaj isto. Da, isto. Isto. Da. Kaj ćeš ruku? Ovo ovdje, znaš što je to moje? Evo ti. Ali ja imam plavo. Ovo. Jedva čekam kako ćemo prati ruke sa ostalinom. Clean. Čiste rukice. Čiste rukice. Kako je to dobro. Ima još jedan. Clean. Danas otvaramo broj 6. Ja sam prva. Ko je? Daj vidim. Ovo je broj 6. Daj vidim. Da si dobio. Ja sam dobila bijeli lak za nokte. Sad si stila? Tu je. Tu. Da. Znaš. Broj 6. Sad otvori oči. Stavi. Ja sam dobio ovo. Da, on je dobio autić. Ima koji je to autić? Se vidimo? Black. Da li ima koji piše? Što piše? Dodge. To je auto Dodge. Auto Dobić. Dobić. I sada broj... 7. Traži broj 7. Tu je. Makne. Tu je. Broj. Evo. Broj 7. Dođi. Sad ti. Zatvori oči. I izvuci. A ima još nešto? Jej! Ima još? Ima još jedan. Šta si dobio da ima? Kinder jaje. Dobila jedno puding jaje od Paw Patrol. Vidi, ja sam dobio. I 2 lizalice. Možda je to što sam ja to dobila. Ovo je broj 7. Ti si dobio ovo. Imaš još jedan. I ja sam dobila isto 2 lizalice i lips powder. Butterzost. Ajde Leon da otvorimo tvoje jaje, da vidimo šta si dobio. Da. Da ti pomognem. Evo. Wow, ja sam dobio ovo. Ja sam dobio Paw Patrol. Leon, koji danas broj otvaramo? 8. Čekaj. Tu je seko. Broj 8. Troji oči. Zatvorim oči, čekaj dok otvorim, moram da gledam dok otvorim. Ajde. Ti si ovo imaš.
Ja sam dobila lak za nokte koji se stavi preko normalnog laka da bude mat. Sad ja treba. Sad ti... Već znam. Broje 8. Ajde. Pazi. Wow! Šta je to? Ima? Vulkan za kadu. Wow, baš lepo. Mam staram patke. Radi. O, ova zaba. Takom sred. Da kontred. Da, takom sred. Danas otvaramo broj 9. Ti si. Okej. Meni tu. Jel to? Aha. Stani. Broje 9. Wow, ja sam dobio ovo. Šta ste dobili, vidimo? Vidite ga. Dobio je Bravusa. To je Mercedes. Sada ja otvaram. To je Seko. Ja Hvala sam ti. vidio. Hvala ti. Molim. Troje oči. Zatvori oči, čekaj. Troje oči. Još. Nemaš. Abschminks handschuhe. Ovo su rukavice za skidanje šminke. Danas je na redu broj 10. Tu je Seko. Šta imaš nutra? Dobro. Ovo je broj 10. Amo otvorimo. Ti si dobio ovo. Dobila sam perle za kupanje. Sad ja premo. Sad ti. Tu je. Tu je. Aha. Broj 10. Ups. Ja sam dobio ovo. Ne. Ovo baš cool. Sada broj. 11. Sad ja prvo. Ajde. A tu je moje. Broj 11. Ja sam dobio ovo. Leon je dobio prskalice. Broj 11. Ajde otamo. Šta imaš unutra? Stani, ja ću. Troje oči. Ajde. Troje. Ti si dobio još jedan. Leon je otišao po svoje, a ja imam isto lizalo kao Leon, samo u crvenoj boji. 1, 2, 3.
Broj 12. Broj 12. Ajde tamo. Šta imaš nutra? Čekaj, stani. Ti si dobila ovo. Ja sam dobila selice usne. Sad ja prevok. Tu je moje. Broj 12. Ja sam dobila cheeseburger. Šta si dobio? Cheeseburger. Dobio je cheeseburger. Ajmo lotarno. Da otvaramo? Aha. Evo ti. To si ti Pazi. kupio? Troje 13. Ajde. To je moje. Ajde ovako. Broje 13. Ajde sjedni. Šta imaš? Imam drum. Šta imam? Zatvori oči. Ja sam dobila ovo. Sad ću ja vadim. Da. Ajde. Leon je dobio Magic Rainbow Ball. To je kao neki fidget toy gdje ovdje imamo jednu boju okolo. Ima Sani, black. Vidi. da ima black. Sani. Znači imamo ovdje na primjer ljubičastu i onda treba da stavi i on loptu ljubičastu ovdje. Znači da pomjera ovako. I sad je ovdje isto zeleno. Kao ovdje i onda može ovako da pomjera dok bude sve isto. I se kao prevo. A on je već našao moje. Broj 13. Janu, Mia, Mia, ich kommen. Šta imaš nutra? Ja, ti, dobro. Ovo je hidrogel za ispod očiju. Danas broj 14. Ajde, otar. Ovo je broj 14. Pero otarimo. Stani. Ja sam dobila so za kupanje. To za kupinje. Ovaj sam već jedan put imala. Obožavam. Broj 14. Ajde, otarimo. Šta imam nutra? Ja sam dobila ovo auto. Ja sam dobila još autiće. Ajde vozimo. Brum, brum. Broj je 15. Da idemo nje. Ne znam. Tvoja. Ovako ćemo. Broj je 15. Ajde, da otvorimo. Wow, ja sam dobila ovo. Šta je to da ga nema? Ovo je jedna kugla koja se stavi u vodu i onda se istopi. I kad se istopi onda ostane još jedna igračka. Amo tamo. O, ide.
imam pingvin. Imaš pingvin. Da. Misliš da je to pingvin? Aha. Jel jeste pingvin. Wow. Ja sam dobio pingvin. Ovo zove pingvin. Broj 16. Ovo otvorimo. Ja sam dobila masku za ispod očiju. A čega prevo? Danas je broj 16. Tu je pored mene. Pored tebe, hvala. Molim. Broj 16. Ajde otvorimo. Šta imaš? Čekaj, vidi. Neko dobio ovo. Dobila sam masku za lice, ali na njoj je posebno da kad se namaže na lice da postanu balončići. Sad ja prvo. Tu je moje. Tvoje 16. Ajde, dođi sjedni. Ajde, ovako. Zatvori oči. Ja sam dobio ovo. Jej. Ovo. Ja sam dobio ovo. Leon je dobio 5 bombonice. Ovo peza. To je 5. Koje ćeš? Ove ili ove? Ova. Ovaj. Aha. Daj. I došli smo do broja 17. Da. Da, i Leon je prvi. Tu je moje. Danas je nešto baš veliko. Broje 17. Ajde, oto. Ja sedem. Ova kiša od čokolade. Ajde, otvorimo. Čekaj. Ovo je bilo mene. Ja sam kišu. Leon je dobio baš puno čokoladica. Vidi, ovo je sve tvoje. Aha. Sad sam ja. Treba. Broj 17. Ja sam dobila 5 bombonice. Mogu ja peza pojnice, ali nemam niše. Ali nemam Evo ja ću dati jednu. Čekaj. Evo ti ovo. Hvala. Ova se ko dava mene. Halo, deci. Ćao, gdje si ti? Evo me. Jedna bombona. Okej. Broje 18. Ja sam prva. Broj 18. Šta imaš nutra? Pa imaš nutra. Dobio čokolade steko. Ja sam dobila moju obiljenu čokoladu. Sad ja plevo.
Tu je. Broj 11. Ajde, otvorimo. Znači. Wow, ja sam dobio ovo. Ja sam dobio popcorn. Nije popcorn. Da vidite. Ovo je perle za kupanje. Leon je dobio perle za kupanje. Danas je broj 19. Ti si prvi. Gde je moje? Baby not, baby not, baby not. Ova. Broj 19. Dobro. Ajde, otvorimo. Ajde, otvorimo. Ja sam dobio Mercedes. Pokaži. Ja sam dobio još autičem. Ja sam dobio Mercedes. Leon je dobio Mercedesa. Wow, Mercedes. Mama, to si ti kupila? Ja sam dobila masku za lice. Ti imaš ovo. Ja imam ovo. Lepi su. Lijepi frizuru. Tako. Hvala. Čekaj, malo ovdje. Kako? Ajde. Tako. Dobro, super. Tako. Napokon smo stigli do broja 20 i... Ja. To je troje. Ja imam. Broj 20. Polako sad imaš. Polako. Ti imaš isto. Da, ja sam dobila iste čokoladice kao Leon. Sad ja treba. Tu. Aha. Ja ovo, ja imam 20. Uci. Lollipop. Ja sam dobio lollipop. Leon je dobio veliko lizalo. Wow, veliki zalu. Ja sam dobio veliki zalu. Ja imam zalu. Ajmo da otvorimo. Okej. Da, ima nutra. Šta ima unutra? Da. Pusti. Kluste. Ja ću otvaram prvo. Amo. Hoćeš ti? Hvala. I u velikom lizalu imaju puno malih lizala.
I već smo kod broja 31. Ti. Ja prvo. Aha. Izašao? Ovo broj 31. Hajde, ovdje možda ima udar. Wow! Leon je dobio, koji je to auto? Znaš koji je to auto? Koji je to auto? Audi. Ova Audi. Ne. I prvo? Broj 21. Šta imaš? Čekaj, vidim. Ovo je Reinigung za maske. To za nek izvist masku. Ja sam dobila krpu za skidanje maske za lice. Preostala su nam još samo 3 broja. To znači danas smo broj 22. Tu je Ja sam prva. Dvadeset dva. Ja sam dobila prskalice. Sad ja prvo. Tu je moje. Broj je 22. Zatvori oči. Ja sam dobio Kinder jaje. Ja sam dobio Kinder jaje. Ovo zove Kinder jaje. To se zove Kinder jaje. A gdje ga šokolade? Evo, otvorimo. Evo ga. Još jedan dobio sam. Odr... Kompostaci. Evo ga. Ovaj urišak liže po ledu. I evo ga, već smo stigli do broja 23. Vidi ovdje. Mene. Ovo broj je 23. Ja sam dobio autiće. Ja sam dobio ovo. Ja sam dobio još autiće. Puno, 1, 2, 3, 4, 5. Gdje ga šao dosta. Wow. 1, 2, 3, 4, 5. Imam ovo isto i ovo isto. Gdje ga? Ajde, sad ja. Let's go. 23. Imaš novan. Ja sam dobila masku za spavanje. Vidi ovo kad spavam, ovako stavim preko oči, ovako.
Da. Da. Danas smo stigli do posljednjeg broja, 24. Leon, hoćemo zajedno da otvorimo? Da. Da ti otvoriš svoju isto vrijeme kao ja moju. Stani. Ovo je još jedan puta vezano. Upsi. Nema veze. Evo, ostavi tu. Okay. 24. Ok. Ajde otvori oči. Ajde. Mogi srce. Pomogi. Pazi. Ja imam ovo. Wow! Ja sam dobila pidžamu koju sam baš puno htjela. Drugari, ovo je bio kraj našeg advents kalendara i hvala što ste nas gledali. Ako vam se svidio ovaj video, dajte nam jedan like i pretplatite se na naš kanal. Ćao, Ćao, Dari!